želim da se odavde čuje istina, da čujete istinu od ljudi koji su ovde u sali, od ljudi koji su jutros bili napadnuti, na ljude na koje se pucalo. Želimo da i mediji čuju to i želimo da čuju mediji odgovor i od vas i od ministra. Predstavnici Srba sa severa Kosova tražili su od predsednika Srbije Aleksandra Vučića da im kaže da li država Srbija stoji iza njih, navodeći da ne mogu više da trpe teror Prištine i Albanaca. Ako Srbija nije iza njih, oni će sami da se brane. Predsednik Srbije s druge strane im je odgovorio da Srbija jeste uz njih, ali da Priština neće ispuniti sporazum, dok je za nas Briselski sporazum jedini spas. On je još jedanput zamolio okupljene Srbe da na nenasilje ne reaguju, ali da ako Albanci krenu u nasilje da zaštite narod, da Srbija će biti uz njih. Ono što mogu da vam kažem, šta god da se desi, kako god da se desi, Srbija i Beograd će biti uz vas. I to je, to nisam rekao pro forme, oni koji me poznaju odlično znaju šta to znači. Vučić je poručio NATO-u da će Srbija i Srbi čuvati mir i poštovati sporazume, ali ih je zamolio da i oni obavljaju svoj posao. Takođe, zamolio je Albance da ne pokušavaju nasiljem da uvode Srbe u red, jer ako to budu pokušali, odgovor će biti jasan. Moj odgovor će vam biti kristalno jasan, a to je da u toj borbi u kojoj moramo da štitimo života naše dece na Kosovu i Metohiji, koje moramo da živimo, koje moramo da štitimo njihov opstanak, ne samo da ćemo da zaštitimo, već vam ja danas kažem po prvi put sa sigurnošću da ćemo u toj borbi da pobedimo. Vučić je dodao i da je dobro razumeo situaciju, da vidi kako je raspoloženje među građanima i da je svestan da ga šta god da ih zamoli neće poslušati, ali da je došao da razgovara sa njima jer bi voleo da sačuvamo mir, to je od presudnog značaja. Takođe, poručio im je da Srbija neće dozvoliti pogrom i ubijanje. On je rekao Srbima da ne može da ih poziva da ulaze u sukobe sa bilo kim, da je razumeo njihovu odluku, iako bi voleo da su još malo razmislili i donosili odluke racionalnije. On je ponovio da je pred Srbijom težak period, te da će uslediti i snažni pritisci na Republiku Srpsku.